Ovo je još jedna lepa manifestacija danas, povodom je tako jučerašnjeg dana, 5. juna, svetskog dana zaštite životne sredine, i tako ove nedelje, to je zelena nedelja, obeležava se na ovaj način, upravo da se predstave rezultati projekta. Mi svi znamo da su naši sugrađani Piroćanci dobili plave kante, da prikupljanje otpada i odvajanje otpada ide dobro, što je jako za nas pohvalno, je li tako, za sve nas, jer mi smo ti koji treba da vodimo računa o zaštiti životne sredine, tako da mislim da su naši sugrađani odlično prihvatili plave kante, a to upravo govore podaci koliko se tog otpada sada prikuplja, odvaja, tamo gde treba, je li tako, gde se otpad stvara, i rezultati projekta pokazuju, je li tako, da smo najbolji u Srbiji, tako da čestitam Piroćancima, i ne samo Piroćancima, nego i ljudima u okrugu, i naravno svemu onome što radi javno-komunalno preduzeće Regionalna deponija Pirot.